Pozdrav dobri ljudi, eto nas ponovo zajedno u još jednom videoklipu o proizvodima kompanije Siberian Wellness. Ono što bi vam danas u nekoliko rečenica htela da prenesem i da ispričam, jeste moje zaista posebno zadovoljstvo već prvih dana primene i korišćenja proizvoda koji je nedavno stigao na tržište Srbije. Radi se o ritmovima zdravlja, o Healthy Rhythmicsu, proizvod koji je jednostavno ušao na mala vrata, ali osvojio srca svih nas. Šta je Healthy Rhythmix? Healthy Rhythmix su kombinacija, u stvari to je kombinacija minerala, vitamina i biljnih sastojaka, tako ukomponovanih da mi jednostavno nemamo nikakvih briga da li ćemo nešto piti ujutru, u podne, nešto uveče, kad najbolje deluje na organizam, kad ga organizam najbolje prihvata. Kompanija je umesto nas, kompanija Siberian Wellness je umesto nas osmislila to kako i šta. Evo, svetle kapsulice, naranđasto i bele, su za jutru. Plavo-bele su za veče. Jedno ujutru, jedno uveče i vi ste za ceo dan pokriveni mineralima i vitaminima i uopšte hranjivim materijama koje su potrebne za vaš organizam i za vaše zdravlje. I nije ni čudo što je poslan slogan ritmovi zdravlja da bi vaš organizam radio u pravom ritmu. Toliko od mene za danas, do neke naredne prilike, narednog klipa. Svako dobro, moje misli ostaju sa vama. Prijatno.